Slobodna Kuršumlija. Ponovo smo u Tmavi, kod Baba Živke. A šta radiš ti, Baba Živka, ovde? Jedan smo te našli. Drago sam predala u baštu. Pa ti imaš baštu ovde, da? Ma ima, to je jedna. Tu malo baštu, da? E, mi smo došli, sad ću ti kažem. Bili smo onog dana, donali smo ti one stvari, pa smo sad došli smo ljudi iz distribucije, rešili smo tamo tvoj dug za struju i došli smo da uključimo struju. Ajde, zahvaljujući dobrim ljudima koji su nam pomogli. Idemo prema kući tamo. Evo, majstori su stigli. Struja će da zasvetli. Uključeno, evo, drugi je majstor gore kod bandere, rešavaju problem. Zahvaljujući humanim ljudima. Sve se može. Baka Živka, evo, došli majstori da priključimo struju. Dug smo izmirili tamo što imaš, hvala, zahvaljujući dobrim ljudima. Kako da se ne zahvalim? E, pa će bar, da imaš struju ovde. Yes. I ćemo malo da, naravno, donali smo ti još hranu, pa će da vidimo jedan frižider. Dobre. I tako, malo ćemo kuću ovde da ti sredimo, da okrečimo, šta možemo, da vidimo, šta je najbolje. E, ajde, hoćeš... Malo je ovde mračno, ali ćemo mi rešiti sve probleme ovde, zahvaljujući dobrim ljudima. Dobrim ljudima, da Bog. Da, da, da. Inače, evo, dobro, bako, ne, ništa ne brini ti, mi ćemo sve ovde da ti pomognemo, šta možemo. Dobro, a ti si mi malo pre rekla da dole sama baštu obrađuješ. I rekla si mi da nemaš rasadu za papriku, a? Nema. Nemaš. Će da nabavimo to. A koliko imaš godina, ti reče? 86 godina. E, evo, vidite, zasvetlelo. Evo, struju smo uključili, evo, sve smo rešili. Još jednom se zahvaljujem svim humanim ljudima koji nam pomažu u ovim teškim vremenima, da možemo mi da pomognemo ovako, starima, nemoćnima. Toliko, još jednom veliki pozdrav iz sela Tmava. Pozdravljam i sve ljudi iz inostranstva koji su se javili ovih dana da pomognu. Da, Zaseok Popović, tako se zove ovde u to selo Tmava. Veliki pozdrav za sve humane ljude još jednom. U ime bake Živke i svih ugroženih. Recite mi, vi obilazite te naše, kako da kažem, usamljene starce i starice i pomažete im. Kakva je to akcija? Pa vidite, igrom slučaja kad je krenula ova oko korone, sve što se izdešavalo i onda je uvedeno vanredno stanje kod nas. I ja sam, pozvali su me neki stari ljudi, nemoćni, pošto su znali da ja imam tih akcija. I onda kada sam ja krenuo, i dublje kada sam ušao po tim selima, video sam da je opšti haos. Ljudi su bili gladni, nisu imali lekove, institucije nisu funkcionisale i onda sam ja krenuo od kuće do kuće da vidim kome šta treba. I to sam počeo da snimam, da objavljam reportaže i naravno to je toliko zaživelo da su me ljudi zvali iz celog sveta da pomogu. I tako je to trajalo, evo već ima više od 3 meseca kako sam krenuo u te akcije. I onda su me se javile neke humanitarne organizacije da mi pomognu. Ja sam to radio samostalno prvo. I onda sam dogovorio sa jednom humanitarnom organizacijom, ona je inače iz Prokuplja, to su izvanredni ljudi. I onda se to tako proširili da smo napravili blizu 50 volontera koji su svakodnevno na terenu i dan danas. Dobro, a vi to snimate za televiziju Kuršumlija, šta je to? Pa gledajte, to je neka moja lokalna internet televizija. Dobro, ko to gleda? Pa gledaju, mnogo njih gledaju, ali to ide najviše preko Face-a, uglavnom preko interneta sve ide, znate. Da. A kako se država odnosi prema ovom problemu? Pa šta da vam kažem, institucije su totalno zatajile. Jer očigledno je kad vidite ljude koji nemaju po 5-6 dana šta da jedu, šta da vam kažem dalje. Znači, ovde je obavezan centar za socijalni rad koji je u sklopu države, opštine, da vodi računa o tim starim ljudima, jer oni su, već ima puno njih koji nemaju dece. Znači, vrlo je teška situacija. I oni umesto da vode računa oko njih, oni ne reaguju, niti ih obilaze.
i tako se to dešava da ljudi ostaju gladni, naročito na selu. Da li su posle ovih vaših snimaka, reportaža, da li su reagovali? Pa vidite, nešto jesu, ali vrlo malo. Sada kod nas se spremaju izbori i oni su prezaokupljeni time, jer njima su najbitniji izbori, nije im bitno to što rade. Jer te institucije su se pretvorile u političke organizacije, što je mnogo, mnogo opasno i mnogo je loše što se tiče naroda, jer umjesto da njima pomažu, oni se bave sada predizbornom kampanjom. Dobro, a šta vi u stvari radite, kako se zove, kako je došlo do toga da je to spalo na vas? Pa eto, vidite, igrom slučaja, ja sam eto, i prethodnih godina pomagao tim ljudima, naročito koje sam znao, eto tako, onako i zbog sebe, ne zbog bilo čega drugog, i tako, svuda gde sam video da je neko star, nosio sam mu nešto, eto, kako kada za jelo, nekad odnesem lekove, poznaju me dosta ljudi iz okoline i onda, šta da vam kažem, kad vidite kako ljudi teško žive, nije vam lako. Evo, verujete, kada sam snimao te reportaže, da sam ja zajedno sa njima plakao. Koliko ljudi ste obišli? Pa sigurno sam obišao jedno, pa 400-500 ljudi za ovih 2,5 meseca negdje. 400-500 ljudi? Da, domaćinstva, da. To je stvarno veliki podvig. A ovdje kod nas u Toplici su sela udaljena i po 50 km od centra grada. A to su brdski tereni gdje morate samo terenskim vozilom da odete. A negdje se mora ići po nekoliko kilometara i peške do tih ljudi. A Dejane, recite mi šta jeste vi, penzioner ili šta radite vi? Pa nisam penzioner, ja imam 54 godine još. Nisam blizu penzije, ali privatno radim. Kako imate vremena za sve ovo? Pa šta da vam kažem, kad imate volju, imate vremena za sve. I kad vidite kako ljudi teško žive... A šta radite? Šta radite? Od čega živite? Pa ja sam nekada bio potpredsjednik opštine u Kuršumliji od 2008. do 2012. godine. O, vi ste smenjena opozicija ste sad. Ne, nisam bio stranačka ličnost. I nisam hteo nikada sa nekom strankom da uđem u stranku i onda, znate, to je vrlo teško, onda dolazite na udar. Evo, ja sam 2008. godine više osvojio mandata na lokalu nego što su ostale stranke. Naravno, oni sa ogromnim budžetima, a mi bez dinara u džepu. Pa šta da vam kažem? Koja ste partija? Molim? Koja ste vi partija? Ja sam partija Gvozdeni puk. To je vanstranačka, da. To je udruženje. Molim? Šta je Gvozdeni puk? Pa vidite, Gvozdeni puk to je tradicija iz Prvog svjetskog rata. To su bile najelitnije jedinice kao što su sada specijalci ili američke foke i tako nešto, kako da vam objasnim. To su bili najhrabriji borci koji su se borili u Prvom svjetskom ratu. E, da. I onda je to je tradicija Topličkog okruga. Jel imate dosta članova? Pa imam dosta članova, to je na nivou Srbije, imamo skoro 50.000 članova. A recite mi, da li mislite da je vaša politička ta opredeljenost problem u rešavanju ovih socijalnih pitanja? Da li to što ste se vi angažovali možda zato neće da vlast pomogne? Pa vidite, ima toga dosta. Mada ne brinu oni mnogo ljudima. Oni da brinu, ne bi ljudi došli u ovu situaciju kakva je sad. Ne, te slike koje smo mi videli na Facebooku su stvarno očajne. Kako, dokle je dovedeno to ljudsko dostojanstvo, poniženje i to, stvarno je žalosno da se to gleda. Zato sam vas ja i zvao da vidimo da li možemo nešto da uradimo. Evo vi, pa to je tačno. Stvarno je, ja sam, malo pre sam rekao da sam ja plakao zajedno sa tim starim ljudima, jer toliko me to dirne. Zamislite, uđete u neku kuću, čujete tamo, pozove vas neko i kaže tu i tu ima nekih teških slučajeva. Ja odem, ne poznajem te ljude, to su stari ljudi. Kad uđem u kuću, oni leže na krevetu i zaplaču kad vide. Njima je dovoljno što sam ih obišao, a ne što sam im donao hranu i sve ostalo što im je potrebno. A iz kojih sredstava to, tu hranu nabavljate? Vidite, prvo neke, možda u desetak kuća, to sam od svojih sredstava izdvajao koliko sam imao da im kupim. E, posle kada su počele te reportaže, zvali su me ljudi i slali su sredstva da bi ja mogao da pomažem ostalim koji su ugroženi. I podelili smo preko 1000 paketa hrane, ali to su stvarno paketi hrane
gdje može jedan čovjek sigurno mjesec dana sa tom hranom da. Ne ono samo da se, kao što se pojedinci reklamiraju, nego stvarno da pomognemo ljudi. Iz kojih sredstava je to kupljeno? Molim? Iz kojih sredstava, ko je donirao to? Pa donirali su ljudi iz inostranstva, iz Srbije, mnogo, mnogo, fizično, privatno su ljudi donirali. Uh-huh. E sada su se pojavile neke organizacije, pitaju da li nešto treba, ali to je još u povoju, to još nije zaživelo. Ali ovako, evo, privatno ljudi su me zvali iz Kanade, iz Amerike, iz Australije, iz Saudijske Arabije čak, iz Rusije, iz zemalja Evrope. Dobro, kako je sad budućnost vašeg humanitarnog rada? Jel imate neki plan, šta ćete to da razvijate u neku humanitarnu organizaciju ili šta vam je plan? Da, evo, mi smo, kao što sam rekao, sarađujem sa humanitarnom organizacijom, edukaciono-humanitarna organizacija. Njihovo sedište je u Prokuplju, to je Toplički okrug. Jer oni su mi mnogo pomogli da bi mogao da realizujem sve ovo i da obiđem ove ljude. Jer fizički i privatno ja ne želim da novac stiže kod mene, jer to je nezgodno i hoću preko organizacije da sve bude čisto, transparentno. Evo, ako ste gledali, ja jednom mesečno imam konferenciju tako za medije i onda iznesem koliko je para došlo, koliko smo potrošili, gde je otišao novac, da bi svi ljudi koji doniraju znali da taj novac ide u prave ruke i onima kojima je najpotrebno. Dobro, imate na kraju da poručite nešto ljudima koji gledaju Mi magazin iz Toronta i iz Amerike? Pa evo, za vas iz Amerike, evo, već javljali su se ljudi koji su slali novac i pomagali. Neko 20 dolara, neko 50, neko 100 dolara. Evo, sada smo imali jednu donaciju od 1000 dolara. To su skupili neki naši ljudi koji voze kamione u Americi. Dobro, Dejane, hvala vam puno na vašem vremenu i na ovaj, mogućnosti da mi saznamo šta se dešava u Kuršumliji. Da, to je Toplički okrug, Kuršumlija je tu, radimo na nivou Topličkog okruga. Evo, samo nešto još moram da dodam. Da su se javljali ljudi raznih vera i nacija koje su nam pomagali. Da, to je vrlo, to je vrlo interesantno i vrlo, vrlo je to lepo. Ima puno humanih ljudi, a nacija i vera ne poznaju humanost. Dobro, hvala vam puno na ovom razgovoru. Hvala i vama.